Ej, druga, rajmo ime za snimku. Draško Drašković. Junak iz Lovčenca. Ej, junačina. Dobro, dite. Junače, šta ćeš da radiš sad? Idemo malo da skačem. Aha, kako šta, ajde. Tandem jump, ovo je moj najbolji prijatelj. Naravno pol sad. Drugi iz vojske. Za sve ljude koji će da gledaju ovo kad im budeš pokazao i vidi to sad, da mi znaju šta te čeka, ajde. Sad ću da pričam kad priđem dolje, bolje. Jel? Da. Neka očekivanja i to sad, eto, samo za... Ništa. Ne očekujem, ovo je sve novo. Za sad se ne bojim, iskreno. A šta će biti gore? A ko ti nagovorio za ovo? Sam. Sam si se nagovorio, ti onda neka. Specifičan si slučaj. E, super, ništa, onda pričat ćemo dole kad sletimo, a?
Pričat ću pa. Imam novi hobi. Kupujem padobran. Jednom prodajemo motor. Kupujemo padobran. Tamo ni tu nek. Vrh je bilo. Adrenalin. Fuca, znači hop. Kad se vrata otvorile dole. Nemam još reći, ali sam mnogo više nego što sam očekivao. Bolji adrenalin. Haha, odlično. Nisam se uplašio. Bravo, bravo, najiskreniji odgovor, da. Pa vidi, na snimku si mi pokazivao ovako nešto tako. Pa to sam to što ti me ne govoriš, idem gori. To sam ti mislio u tom trenutku. Sad si dobar. Idemo da pakujem padobran, pošto ne veram baš u ovome. Ovdje.